Veliki šef poslao je pismo na adresu Bele kuće, a ovo nedeljni vođa Nikola Lakić pročitao je o čemu je reč. Dragi se drugari, prodavnica je upravo otvorena, u ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete u radnji, ne može biti više od četvoro. Podsećamo vas da u kupovini prioritet imaju odabrani, pozdrav veliki šef, glasilo je u pismo.